Like a Hellcat. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite danas smo se vratili u formu. Sa nama je Mr. Buna XD i objasnit ćemo vam zašto nismo snimali i zašto je Mr. Buna prekinuo na trenutak s kanalom i svašta nešto. Tako da, hajde da počnemo. I subscribe. I pozitivan komentar. Tako da... Sačekat ćemo da se učita, tako da... I napokon se učitalo. Tako da... Samo još jednu stvar trebam da uradim. Mr. Buna, zašto si prestao snimat? Aha. Ali se jedno vreme malo pomalo nije ni dalo, pošto sam bio lijen. Zašto? I to je uglavnom. Ha, i upravo si. Zašto si ti prestao? Ja sam prestao sam da snimam iz razloga zato što sam bukvalno ništa nismo radili. Nije bilo škola i svakakve stvari su bile, tako da Sad je online škola, sad će biti vremena. sad je online i bit će vremena, moći ćemo veoma puno da snimamo, tako da to su pojašnjenja. Trebao bi da bude daily upload, nadam se. Trebao bi biti daily upload iz razloga zato što online škola, hehe, baj. I onda... I poslije snimat ćemo svaki put poslije škole jer ljudi moći ćemo baš puno da snimamo. 7 dana ćemo snimat i radit ćemo svakakve reakcije i svašta nešto i uradit ćemo ovu... Možda bude vlogova. Možda. Tako da danas poslije škole ćemo da snimimo jedan video gdje ćemo da nas dvojica snimat nešto, samo moramo vidjeti šta ćemo snimat. Tako da ako budete htjeli nešto da snimamo, recite nam u komentarima. Snimat ćemo jedno Minecraft zajedno. Tako da... To je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali ovaj klip. Ako vam se svidio, ulupite to, razvalite to subscribe dugme. I like naravno. Kada budemo, snimit ćemo Minecraft zajedno. Ako na ovom videu bude oko 20 lajkova. I onda ćemo... Možda ćemo... A sutra ćemo nakon online nastavi da snimimo jedan iznenađujući video. A poslije ove online nastave ćemo snimiti zajedno Minecraft. Tako da... Da. Ako ne bude, onda ćemo da snimimo... Šta ćemo snimiti? Nešto drugo. Nešto
To je bilo to što se tiče ovog klipa, hvala što ste gledali ovaj klip. Vidimo se u idućem. Poz!